mi bi otprilike te neke službe popunili i omogućili normalnije funkcionisanje. Dobro, ali koliko sećam, neke specijaliste nemate? Cela opšta bolnica se koncipira na lekarima specijalistima. Znači, mi sada trenutno imali smo na papiru 120 lekara. Kardiovaskularnog nemate, je li tako? Kardiovaskularnog hiruga mi ne možemo da dobijemo, zato što je stav Batuta, odnosno Instituta za javno zdravlje, da takav hirug pripada okrugu, odnosno populaciji od 200.000 stanovnika. Znači, 2014. smo mi podneli zahtev za kardiohiruga. Znači, mi smo opšta bolnica sekundarnog nivoa i nama određene specijalizacije ne pripadaju. Znači, sukcesivno mi pitamo, potražimo i kao nama pripada opšta abdominalna hirurgija, mi u opšta abdominalna hirurgija po normativu trebamo da imamo 10 izvršioca, mi trenutno imamo 10 izvršioca. 8 specijalista, jednog lekara na specijalizaciji i jednog, kako mi kažemo, sekundarca. Jeste mi šta, kad su specijalizacije u pitanju, da li planirate da eventualno imali potrebe za još? Pa uvek ima potrebe. Znači, to je ono što bi se realno rečeno, uvek ima potrebe. Upravo sam i malo pre rekao gde su nama te neke tačke koje nam fale. Znači, mi smo imali problem na ginekologiji. 10 godina nije bila ni jedna specijalizacija. Trenutno imamo 3 lekara na specijalizaciji. 2018. nam prvi kolega ide u penziju, što znači da će tu već negde prvi kolega da se vrati i onda bismo imali neko prekrivanje s tim što bismo nakon toga trudili se da u tim nekim, da tako kažem, udarnim i jakim službama uvek budemo popunjeni da bismo pružili adekvatnu zaštitu. Ortopedija, imamo 5 ortopedija, imamo 5 izvršioca, uglavnom je to mlađa garnitura ljudi gde nema skoro najave odlaska u penziju, a ne dobijamo saglasnost za 6. specijalistu bez obzira što imaju povećan obim posla i bez obzira što smo uveli novu metodu. Na očnom i ušnom imamo po 2 izvršioca i po 1 lekara na specijalizaciji. To je ukupno 3 izvršioca. Bilo bi idealno ako bismo u nekom periodu uspeli da dobijemo još po 1 specijalistu da bismo mogli normalno da funkcionišemo. U urologiji ima 3 lekara i po normativu 3 lekara specijalista, tako da je nam i tu čista stvar. Što se tiče anestezije, trenutno imamo 9 izvršioca, što je po normativu. Imamo 7 specijalista i 2 lekara na specijalizaciji. Znači, ono gde se desi zabuna, to je da kad se kaže normativ, normativ podrazumeva izvršioce, a ne podrazumeva ukupan broj specijalista. Znači, služba po normativu treba da ima 9 izvršioca. Ta služba, na primjer služba anestezije, ima 7 lekara specijalista i 2 lekara na specijalizaciji. Znači, ona na papiru ima 9 izvršioca i mi ne možemo da primimo 10. Generalno, čemu se nadate da vam odobre? Šta bi vam, recimo, sad bilo onako hitno? Ministarstvo zdravlja, kada daje saglasnost za prijem, da parafraziram, kaže, imate pravo da primite 5 lekara opšte prakse ili 5 lekara odgovarajuće specijalizacije koji su vama potrebni. Znači, onog sekunda, kada mi dobijemo saglasnost, mi možemo da primimo gotovog specijalistu ukoliko ga ima, a znate da je to malo teža stvar. I druga stvar, mi možemo da primimo. A nakon toga, kada primimo lekare mlade opšte prakse, na osnovu potreba službi mi dajemo predlog, stručni savjet opšte bolnice daje predlog upravnom odboru koji usvaja plan stručnog usavršavanja. Znači, poslovna politika što se tiče specijalizacije u opštoj bolnici je promenjena, više se ne slušaju želje, znači nema a priori prijema i nacrtanog radnog mesta, nego moramo da poštujemo, imao sam problema u početku, u prvoj godini sa mladim lekarima koji su odbijali specijalizacije, na moju konstataciju šta mi se desilo, ministarstvo zdravlja je bilo začuđeno, u pravom smislu reči. Da bilo je? Neprimereno je bilo i onda su mi rekli, dali su mi instrukcije kako da uradim, već sledeće godine toga više nije bilo, jer su ljudi bili svesni. Znači, vi ste primljeni u bolnicu, vi ste radnik ministarstva zdravlja, odnosno radnik države Srbije. Ako ste državni službenik, onda morate da tražite ono što treba državi. Ukoliko vam to ne odgovara, stavi ministarstva, a i moje mišljenje, izvolite, imate privatnu praksu, uplatite volontersku specijalizaciju, počnete da radite. Pratim iz više razloga sve ono što mediji javljaju. Ima zdravstvenih centara, ustanova, bolnica koje posluju finansijski negativno, veoma loše. Kakva je situacija kod nas? Zvanična, najnovija informacija bit će za otprilike do 20. februara, kada možemo da kažemo 10. ove godine. Ono što znamo i što smo videli, znači, opšta bolnica Pirot je svoj dug od 83 miliona koji je imala početkom, znači,
31. decembra 2013. dug je bio nasledjeni dug 83 miliona, zadnji dug 31. decembra 2015. bio 43 miliona, što znači da smo mi skoro za 50% smanjili dug. Kako ćemo sada dalje da nastavimo da radimo, zavisi od našeg pristupa koji smo imali toku ove godine, međutim postoji ograničavajući neki detalji gde smo mi jako, jako vezani i sputani od strane filijale Fonda Republičkog zavoda, jer oni imaju neku poslovnu politiku koja se kosi sa ekonomskim zakonima i sa nekom ekonomskom normom. Znači, oni postoje neke budžetske godine koje priznaju samo godinu od 1. januara do 31. decembra, a ne vide ništa šta je bilo pre toga ili šta će se možda dešavati dalje. Prema tome, mi imamo neke probleme. To je ne samo mi, cela Srbija i celo srpsko zdravstvo ima problema sa fondom, sa direkcijom fonda, koja ne sagledava potrebe i zdravstvenih ustanova. Znači, nije isto imati zdravstvenu ustanovu, na primjer, u Pirotu, imati je negde drugde. Znači, samo ja uvek u šali kažem, pa mi ovdje imamo tri kotla koja treba da se održavaju, treba da se loži. Da li je moguće da jedan čovek loži tri kotla i da jedan čovek 24 sata bude tu u bolnici? Znači, to su neke stvari koje ne vidi fond i koje ne vidi Batut. Predlog Ministarstva zdravlja je bio da se napravi mapping svake ustanove i da se na osnovu toga odredi kadar. Ne samo na osnovu broja kreveta, nego i na osnovu potreba. Jer da sam ja, na primjer, u nekoj ustanovi koja je povezana na gradsko grejanje, jako fond prebaci pare, vi platite račun i čista stvar. A ovako su veliki problemi održati se ovaj sistem. 29.000 metara kvadratnih uvek, kažem, ima opšta bolnica Pirot. Ja sam na početku sa zadovoljstvom konstatovao da gradska bolnica zajedno sa gradom raste i razvija se i da je dobila svoje mesto u srpskom zdravstvu. Pirot kao grad takođe raste i razvija se i ono što je dobro, vidim da postoji dobra saradnja, evo sad i oko projekata i ranije, tako da imate tu neku sigurnost kad je u pitanju saradnja sa gradskom upravom. Sigurnost sigurno postoji, sigurnost je jako bitna, jer mi faktično realno imamo dva oslonca, opšta bolnica Pirot ima dva oslonca, sada ima grad Pirot, ima okolinu gde se trudimo da sve lokalne opštine pomognu u skladu sa svojim mogućnostima. I imamo drugi oslonac, to je nama Tigar Tajes kao neki partner u sklopu njihove društveno-korporativne odgovornosti. To nama daje prednost, ali nam daje i obavezu. Ako neko nešto ulaže i ako neko nešto pomaže tebi, očekuje da i njegovi građani, odnosno da njegovi radnici budu zadovoljni. Mi smo na stalnoj vezi i sa jednim i sa drugima, sve neke probleme koje imaju ljudi i koje se prezentuju i u gradu i opštinama i u Tigar Tajesu stignu do mene, ja delegiram svoje saradnike da se to što pre reši, da se što pre završi. Tako da se nadam da ćemo mi tu saradnju nastaviti, iznalazit ćemo mogućnosti, jer opet kažem, problem je u zakonu. Znači, ono što hoće i grad Pirot i što bi opštine pomogle, one zakonski nemaju prava da nama daju pare. I mi tu imamo strašnih problema, jer i stav državne revizorske da ne može da ti neko pomaže kome to nije obavez u skladu sa zakonom o finansiranju. Dobro, i lekara su plaćali. Ali, pa videli, za sve to smo mi dobili opomene. Dobio opomene i grad Pirot, dobio opomene... A pozitivno je. Znači, neke stvari, a bez obzira na sve to, znači, meni je drago da ljudi žele da pomognu, a ja sam spreman uvijek da tu sada prihvatim, pa makar bilo i na moju štetu. Za dobrobit svega. I ministarstvo, i komisije koje ocenjuju, dali su pozitivne ocene o tome kako radi Pirotska bolnica. Na osnovama toga, evo nas na kraju ove godine, pokušali smo da prođemo kroz nju, ima još 1000 pitanja. Ovo što ću vas sad pitati, 2017. doktor specijalista, urolog Goran Petrović i direktor gradske bolnice, kada bi od vas zavisilo, kako bi neku top listu nekih potreba napravili, odnosno šta bi, ako bi od vas odlučivali, šta bi to bilo značajno za iduću godinu da mi ovde imamo pod ovim krovom? Pa meni su uvek u glavi tri paralelne stvari koje treba raditi. To je smeštaj bolesnika i poboljšanje uslova pre svega. Druga stvar je održavanje opreme koja postoji i nabavka nove opreme i treća stvar su investiciona održavanja, odnosno očuvanja naše bolnice da ima ovaj lik kakav ima. Znači, bolnica
Što se tiče bolesnika, mi smo dosta toga uradili. Znači, mi smo donacijom iz Holandije obezbedili određene krevete, određene dušeke. Zahvaljujući Tigar Tiresu kupili sve što smo kupili. Sada od Češke razvojne agencije dobijemo nove. I ako bude, javila mi se naša sugrađanka Piroćanka koja živi u okolini Ciriha, februara meseca treba da uradimo donaciju, da organizujemo da nam stigne još 11 kreveta elektrohidrauličkih, kako mi kažemo, koje bi omogućavali lakši rad sestrama pre svega i prijatni boravak ljudima. Trudimo se da održimo investicijalno održavanje. Za sledeće godine nam je prioritet bolnička kuhinja. Kuhinja nije sređivana, u pravom smislu reči, 30 godina od trenutka izgradnje. Tako da se sada rade projekti da vidimo šta je sve nama potrebno da bismo na osnovu toga mogli da participiramo i ka Ministarstvu zdravlja i ka projektima koji mogu da se rade. I treća stvar je nabavka još neke opreme. Mislim da ćemo sredstvima koje budemo dobili od strane preko projekta i preko granične saradnje nabaviti novi aparat za anesteziju, novi aparat za reanimaciju beba, novi 4D ultrazvučni aparat, najsavremeniji aparat za našu ginekologiju i nabavili bi ponovo nove krevete i za naše bebice i za naše male pacijente na pedijatriji. Želja mi je ako uspemo da kupimo još jedan respirator, da tako kažemo veštačka pluća, jer mi trenutno imamo dva, a u jedinici intenzivne nege imamo 6 bolesničkih kreveta. Neka norma je da na svakom krevetu bude po jedan aparat za mehaničku ventilaciju, tako da pokušamo u narednom periodu da svake godine po jedan aparat obezbedimo i da to bude pripremljeno. Zašto? Zato što je kod nas bila ekipa iz Beograda, da sad ne preciziram tačno imena, struke i sve, jer ideja je da eventualno mi budemo i donorska bolnica. Imajući vidu da smo na putu, da bi mi bili donorska bolnica, mi, jedan od uslova je upravo to da imamo veštačka pluća, da bi mogli da održavamo pacijente da budu dok se ne odradi sve što treba procedura donatorstva. Tako da je to jedna moja ideja da osvežimo anesteziologiju, odnosno operacioni blok, da pokušamo da obezbedimo sredstva da renoviramo malo OP blok, da sredimo naše podove, nove antistatičke podove da stavimo. Prema tome, napredak pacijenata u cilju poboljšanja uslova, sređivanje, očuvanje postojeće opreme i nabavka tih par stvari koje sam rekao, tu bi mogla da dođe u priču i novi C-luk i novi rengen aparat, imajući u vidu da je ovaj aparat 77. godište, proizvodnja je i Niš, onda vam jasno o čemu se radi. E, ako to budem uspeli, ja bi bio presrećan, a što se tiče ovih investicijnih održavanja, da rešimo pitanje kuhinje i da rešimo pitanje operacijalnog bloka. Ono što je za kraj, što ću reći, to je da niste sami. Imate podršku ministarstva, imate podršku određenih donatora sa strane, imate grad i imate Tigar Tires. Nadam se da će se još neko pojaviti. Ima ih u Pirotu. Pa vidite, svojevremeno, da kao mlad lekar, kad sam došao ovde u bolnici, pokojni dr. Miro Ljubovasić i tadašnji upravnik bolnice i dr. Neša Zdravković, tadašnji direktor zdravstvenog centra, su imali najbolji i najjači milje u Srbiji. Znači, tu je bio i Tigar, i Prvi maj, i Dragoš, i Vekane. Živimo u drugom vremenu. Ali šta je, koja je moja, ako je to bilo, ne vidim razloga da ne bude. Mi sada nemamo neke firme, ali imamo druge firme. Ranije smo imali državne firme, sad imamo privatne firme. Znači, onaj ko voli Pirot, onaj ko voli Pirotski okrug i onaj ko voli grad. Ne postoji razlog da se ne napravi, kako bi rekli, ovi neki bazen sredstava, bazen želje, iz koga bi se crpila sva energija i sva sredstva koje su nam potrebni da napravimo našu bolnicu onakvom kako jeste. Direktore Petroviću, ja izuzetno cenim mlade ljude i smatram da na vama počiva svet i budućnost, tako da vam poželim da nastavite ovim korakom, da 2017. bude još uspešnija, da ima što više donatora i kada dođemo u bolnicu da znamo da smo došli u sigurne ruke. Pa evo, znači od kraja ove godine pacijenti imaju dve instance na koje mogu da se jave, to je zaštitnik prava pacijenata i zaštitnik prava osiguranika. Što se tiče zaštitnika prava pacijenata, ove godine je bio samo jedan jedini prigovor, znači za godinu dana jedan prigovor od strane pacijenata, to je, što bi ja rekao, mali procenat. Što se tiče zaštitnika prava osiguranika, to su uglavnom svakodnevni neki sitni problemi gde pacijenti misle da imaju prava, a ne poznaju dovoljno zakon i obaveze. Na ulazu u bolnici postoji kancelarija gde svakog dana radnik filijale fonda stoji i objašnjava ljudima
da li su u pravu, da li nisu u pravu, ili pojasni njihova razmišljenja. Ako postoji problem i ako su ljudi u pravu, to se istog sekunda rešava, znači svako ko je u pravu i svako ko ima primerenu primedbu, to bude ispoštovano i rešeno. Znači, ako sve to pogledamo, mi nismo imali neke velike probleme što se tiče pacijenata. Što se tiče ovih kontrola koje su prošle bolnicu, koje su bile, bili su sastanci i u Nišu, sastanci u Beogradu, dolazili spoljni stručni nadzor ovde kod nas, mi nismo imali nikakve primedbe po svim stavkama koje su oni pitali. Ja sam i dan danas spreman i sami vidite ovu hrpu papira ovde na stolu, da. Ne, ako, pošto pokažu, posto, bit će nove kontrole, bit će nenajavljene. Sve ono što je Ministarstvo zdravlja stavilo u 7 tačka, mi sve to radimo zadnje 2 godine, a nama to nije bio problem. I redovni sastanci, i redovne komunikacije, i zapisnici, i protokoli, i procedure, i upućivanje na stranu, i praćenje komplikacija, i vođenje računa o svim resursima, sve to mi radimo 2 godine, tako da nama to ništa nije bilo ni novo, ništa nije bila neka nepoznanica. Nadam se da sledeće godine još bolje napređemo, nadam se da sledeće godine ljudi shvate da je ovo vreme promena i da je ovo teško vreme i da u teškom vremenu je teško plivati. Znači, mi ne živimo ni na zapadu, ne živimo ni na Americi, ni na Australiji. Znači, mi imamo naše podljive, imamo naš mentalitet koji je malo čudan, imamo neke lične sujete koje uvek isplivaju kad ne treba. Prema tome, treba se posvetiti struci, treba se posvetiti razgovoru i dogovoru i treba zajedničkim snagama omogućiti sebi da i radni dan prođe prijatnije i da budemo zadovoljni i srećni kad nekom nešto pomognemo, kad nešto učinimo, kad pošaljemo ljude u Nišu i kad nam se vrate iz Niša zadovoljni, znači da smo ih blagovremeno poslali i znači da smo ih poslali kod naših drugara koji su ih blagovremeno zbrinuli i na adekvatan način. Doktor Petroviću, još je rano za čestitke za novu godinu, vidjet ćemo se sigurno. Ja vam želim da 2016. je bila uspešna, ja vam želim za dobro svih nas da 2017. Iskoračite i bude još uspešnije. U životu uvek može bolje. Stari ljudi kažu da je svaka prestupna godina teška godina. Ja se nadam da ćemo naredne 3 godine biti relativno mirne godine, pa tamo neka 2020. kako nam Bog da. Da smo živi i zdravi. Neke zdravlje.